hoćeš reći, ti znaš ovo. Ona stvarno ništa nije rekla. A znam, zato što... Ona sam tebe ispitivao i ti što nisi rekla. Ja sam po vama otišao kod Mike, jer ja meni se čini da je tu bilo. A što ti Mike kaže da si ti rekao da... Evo ti Mike kaže. I Miki kaže, brate, jesi retardiran ti, ja sam to provalio od prvog momenta kad je počela priča, ja sam to znao, to svi znaju, samo niko neće priznat. Ja kažem, ja sam tako mislio, a sad kad sam ispitivao, ono, čini mi se kako mi ona se smeška, odgovara, daj tu gdje. Ona meni nikad žele... Pomerimo se negdje, vama. Pomeri se. Da li moguće odprediš tako, brate? Stoko jedno. Kaže meni Jackson, kaže imaš styling ti je, prala si, pribala si kuću, došla na pitanje gledalaca. Čekaj, idemo na mjesto zločina. Znam, sad sam se setila, to nema nikakve veze.